Na moju žalost ili na moju sreću, niko me nije platio da reklamiram srpske proizvode. Znači, ovo je neplaćena reklama. Ali mislim da je red da reklamiram srpske proizvode koliko je god to moguće. Imam jedan komentar vezano za Vučićevu posetu u Nemačkoj. Vučić je naveo tri osnovne teme o kojima će da se razgovara. Jedna tema je navodno Kosovo, druga tema korupcija, treća energetika. O čemu se radi vezano za Kosovo? Ja mislim da je Nemačka odavno, pre jedno 100 godina, Srbiji saopštila šta se očekuje od Srbije na Kosovu. Svih godina, u zadnjih 100 godina, Kosovo je van Srbije bilo samo pod nemačkom okupacijom. Setite se Prvog svetskog rata, Austro-Ugarska okupacija. Setite se Drugog svetskog rata, Nemačka okupacija. Šta se dešava sada? Nemačka okupacija. Dakle, Vučić razgovara o Kosovu. Ovi su mnogo moralniji nego što je bio Hitler onomad. Hitler nije tražio od Srba bilo kakve ustupke, nego jednostavno šta mu je trebalo, to je uzeo zato što je bio sila. Pošto ovi danas nisu takva sila, oni traže od satrapa ovde u Srbiji da odrađuju ono što oni ne bi smeli po ustavu da odrađuju, ali oni to, vidim, dobro odrađuju na štetu naroda i države. Dakle, šta oni traže od Srbije na Kosovu? Pa Angela Merkel je tražila rasformiranje državnih institucija Srbije, a sve ono što je Borko dogovorio protivno ustavu Srbije će oni da ispune, a ispunit će on, da će on još preko toga, nije to nikakav problem njima, jer jednostavno oni nemaju osjećaj da daju svoje, nego daju tuđe. Nama će da pričaju kako postaju značajni partneri Nemačke, a to u stvari ne znači ništa, mogu da budu samo trkači Nemačke, ne mogu partneri da bude. Nemcima ne trebaju budale u vidu partnera, njima trebaju izvršioci njihovih prljavih planova. Što se tiče korupcije, nema tu Nemačka nama šta da priča o korupciji. To je unutrašnja stvar Srbije, od njih nam nikakva pomoć ne treba. Oni što se tiče korupcije mogu jednostavno da brinu o korupciji koju šire na okupiranim srpskim teritorijama, koju ćemo jednog dana takođe morati da rešavamo. Takođe problematično je pitanje energetike. Kako je to Vučić naveo, normalno ekonomska saradnja u oblasti energetike, obostrana korist i slično. Evo, reći ću vam šta se planira. Vučić je pomenuo hidrocentrale na Drini i Moravi. Hidrocentrala na Moravi. Hidrocentrala na Moravi će zahtevati potapanje dobrog dela Srbije da bi ta hidrocentrala funkcionisala. Sad, svi će da kažu, pa jeste, treba nama struja, ali nemojte vi da mislite da će Srbija imati koristi od te struje. Sve što danas Dačić i Vučić i Nikolić pozajmljuju pod grdnim kamatnim stopama i sve ono što je Tadić pozajmljivo i sve ono što je Cvetković pozajmljivo i pre njih Koštunica i ostali, sve će to doći na naplatu. A iz čega će Srbija da plati? Pa evo, ja cenim da će da plati ovako, da će potopiti jedan deo Srbije da bi se napravila ta hidrocentrala, a ta hidrocentrala će verovatno da se gradi njihovim kreditima, pošto mi već više nemamo tehnologiju, mi nemamo šta da proizvedemo, mi možemo samo ruke da ponudimo. Znači, oni će nama da daju tehnologiju, sve živo će da bude napravljeno u Nemačkoj, Nemci će da finansiraju sve, to će naravno da bude kredit, a nama će da kažu, pa vi samo strujom u budućnosti možete da nam isplatite, šaljite nam struju i to je to, znači dobro vama, dobro nama. A šta Srbija ima od toga? Nema apsolutno ništa. Srbija neće da koristi tu struju, Srbija će godinama, ako ne decenijama, da strujom plaća tu investiciju. Znači, Nemačka ima koristi, Nemačka investira svoj rad, prodaje kredit i dobija struju dugi niz godina. Znači, za Nemačku je milina. Srbija neće time dobiti ništa, s tim što će da potopi deo Srbije da bi se namirile Nemačke ale. Ovaj koncept je sličan onome koji su libijski teroristi dogovorili sa zapadnjacima, sa NATO-vcima. Rekli su, NATO im je rekao, sve što budemo potrošili, vi ćete da nam platite u nafti. I ovi rekli, nema problema, samo vi sklonite Gaddafija da mi zajašemo, bit će za nas, bit će za vas, a narod po običaju ko jebe. I šta se sad dešava? Sad libijska nafta izlazi iz Libije, ali Libijci nemaju nikakve koristi od toga. I verovatno će dugi niz godina nafta da izlazi kao što izlazi iz Iraka.
i ići će u džep zapadnjaka, a narod nikakve koriste neće imati od toga. Evo, povucite paralelu ovo što će se dešiti sa hidrocentralom na Moravi, ako ikada bude bilo, a to je da će struja iz te hidrocentrale decenijama da odlazi iz Srbije na ime isplaćivanja kamate koju je Nemačka zaračunala za izgradnju same te hidrocentrale. To bi bilo to. Kada pogledate neke agencijske vesti, pomislite da ima nešto tu za nas. Kada malo bolje razmislite, jeste, ima za nas, ali buđa Marjanova. Neko drugi će da se ovidi u svemu tome. Budite mi pozdravljeni.